Jedan od najpopularnijih mladih bendova u regionu, slovenački Joker Out, stižu u Beograd povodom velikog koncerta 23. avgusta u Luci Beograd, kojim obeležavaju 10 godina rada. Posle evropske turneje, milionskih slušanja i spektakla pred 17.000 ljudi u Ljubljani, danas su sa nama Bojan Cvjetićanin, vokal, i Kris Guštin, gitarista benda Joker Out. Dobro jutro i dobrodošli u Radio Beograd. Dobro jutro, hvala, bolje vas našli. Da počnemo od toga, Bojane, pomenula sam 10 godina, to zaista zvuči ozbiljno. Da li vam sve to danas deluje kao dugačak put ili vam je proletelo? Pa dobro, zvuči ozbiljno, ali to je u stvari čisto zafrkancija zadnjih 10 godina. Počeli smo kao, ajmo reći, deca srednjoškolci, sad smo deca odrasli ljudi i ne znam, zabavan put od užitka do posla, svašta se nešto izdešavalo. Mnogo neke muzike smo stvorili, mnogo nekih koncerata smo odradili, prošli smo Evropu, tako da divnih 10 godina koji se možda čine kao da je praktično ceo naš život. A Kris, jel se sećate vi vaše prve probe? Kako je to izgledalo na samim početcima, sad kad pomislite na neke prve probe? Pa sećam se da imali smo neki prostor za vežbu u nekoj ogromnoj hali i imali smo mali cubicle, kako da kažem, od 3x3 metara iz kartona napravljen i smetali smo svima oko nas tamo jer smo bili mnogo glasni, ali bilo je jako zabavno. Sjećam se da smo svirali coverje od Party Breakersa i tako. Mislim, nama je bilo jako zabavno. Mislim. To su i lepe uspomene sada kad vratite unazad u odnosu na tih 10 godina. Koncert u Ljubljani pred 17.000 ljudi je bio stvarno veliki trenutak za bend. Šta vam je palo na pamet pre nego da izađete na scenu? Pre nego što smo izašli na scenu, svašta nešto nam je palo na pamet, zato jer je 2 sata pre koncerta počela presnažna oluja, tako jako oluja kako ne pamtimo u Ljubljani, i bili smo već na ivici toga da otkazujemo koncert. Morali smo da evakuišemo par hiljada ljudi, tako da je bilo jako, jako kritično i mi smo već bili nekako spremni na činjenicu da ćemo morati otkazati. Tako da kad smo 20 minuta pre koncerta dobili zeleno svetlo da možemo da odradimo koncert, sva trema, sva tenzija koja je bila oko toga, jer je stvarno bio veliki projekat, nestala je apsolutno, zato jer je bilo jedino što nam je bilo u glavi kao možemo da sviramo, i 17.000 ljudi se odjednom skupilo, napunilo. Tako da mi smo izašli na binu, oči su nam bile ovako otvorene kao sove smo bili, i eto, svašta nešto se izdešavalo. Ja mislim da je nama samo svima prošlo ovako, ja se ni ne sjećam baš dobro koncerta, proletelo je. Ali da, različite su vrste trema, svirati pred nekoliko stotina ljudi u klubu ili pred nekoliko desetina hiljada ljudi na nekom koncertu. Šta je teže zapravo? Šta je teže? Ja mislim kad je onako veliki koncert kao što je bio za nas Karneval za 10. godinu, tad je mnogo teško jer imaš neki program spreman, znači znaš šta se mora desiti od prve do zadnje tačke koncerta, tako da mora uvijek biti nešto sve u redu, ali kad imaš manji koncert je više intimno, nema ovog pritiska da mora biti sve potpuno i zato je malo lakše možda, ali čak kad radiš velike koncerte na festivalima, kad bude 20.000 ljudi kao što smo svirali, ne znam, na Exitu pre 2 godine, i tad može biti opušteno, samo da nema nekog ogromnog programa na kojeg možeš pratiti i da nisi uvijek u svojoj glavi. Da, potpuno ste u pravu. Carpe Diem je, kad ste pomenuli svet i koncerte i Evropu, postao zaista veliki hit širom Evrope. Da li vam je ta pesma promenila život i na neki način otvorila nova vrata? Jeste, apsolutno. Mi smo pre Carpe Diema, u stvari pre Eurosonga, više manje svirali samo u Sloveniji za slovenačku publiku. Nakon Eurosonga mislim da smo naredne 2 godine svirali 80% u inostranstvu. I to je nama bilo onako suludo da idemo po Evropi i sviramo pesme na slovenačkom jeziku, pretežno neke čak i na srpskom. Kad smo počeli svirati neke, kao napravili smo 2-3 pesme na engleskom jeziku i fanovi su bili kao
ne, molim vas, prestanite, vratite se na svoj jezik jer nam je zanimljivo, egzotično im je to da sviramo u jeziku koji oni ne razumeju, tako da recimo da imamo tu sreću da nismo morali da pređemo na engleski jezik. A sarađivali ste i sa Devitom. Kako je došlo do toga da jedan rock band sarađuje sa reperom poput Devita? Pa nama su uvijek bili zanimljivi kolebi različitih žanrova, tako da naravno nismo htjeli da se napravi pesmu sa nekom koji zvuči kao mi, htjeli smo da napravimo nešto sa nekim zanimljivim izvođačom koji ima potpuno drugačiji zvuk od nas, tako da naravno Devito je bio od uvijek nekako opcija za nas, dugo ga već znamo, veliki smo bili fanovi od uvijek i onda mu je Bojan prošle godine pisao na Instagram da imamo neku pesmu, slao mu je demo i Devito je odmah rekao da je za stvari, ja mislim da je vrlo dobra pesma nastala iz toga. A vaše pesme i rado pevaju, kao što smo pomenuli, i ljudi na srpskom jeziku i na slovenačkom jeziku. Koliko vas to iznenađuje i raduje, evo, u susret velikom koncertu u Beogradu? Pa divno je. Ja mislim da je ta jezična barijera nešto totalno glupo, svi smo pevali Despacito, svi smo pevali Gangnam Style, a sad je kao problem da pevamo pesme iz srpskog na slovenački ili okrenuto. To su jako slični jezici, jako su slične emocije i ja mislim da je uvek zanimljivo pronaći neki deo sebe u jeziku koji u stvari ne razumeš potpuno, tako da moraš malo više da posvetiš vremena tome da naučiš te reči. Pa onda imaš taj neki bolji release kad dođeš na koncert, kad možeš to da otpevaš. Tako da ja vas sve pozivam da naučite novi jezik, slovenački je divan. Ja sam sad se sjetila da sam pripremila da kažem dobar dan, kako sta, dobrodošla v Radio Beograd. Jel sam lepo to rekla? Hvala. To sam htjela na početku da kažem. Hvala lijepa. Selo smo vesela da su tukaj. Htjela sam sve to na početku da kažem, ali nema veze. Stavit ćemo na početak u editu. Ovo ćemo u montaži. Svirali ste od Londona i Pariza do Amsterdama. Gde vas je, evo sad smo pomenuli Beograd i vratit ćemo se na beogradski koncert, ali gde vas je najviše iznenadila reakcija publike, u kom gradu? Pa ja bih rekao da možda na prvom koncertu posle Eurovizije, to je bio u Dublinu, u Irskoj, jer je bio to zapravo prvi put kad smo nekako osjetili kako je naš efekat, da, kako smo prošli kod ljudi posle Eurovizije. Tako da mislim, ovo nas je baš iznenadilo, ali i posle toga su bile neke zemlje koje pričaju potpuno drugačiji jezik, u kojem smo imali jako dobar odziv uvijek. To su Finska, Engleska, Holandija, Poljska i naravno i na Balkanu. U Balkanu, Srbija, Hrvatska, jako je bio dobar odziv uvijek tu. A vas, Bojana, gde vas je najviše iznenadilo? Pa ja ću se složiti s njim što se tiče Irske, jer je bilo baš onako prvi put. Pa ne znam, recimo da su i meni najzanimljivije te države koje nemaju slavenski jezik, tako da kad smo svirali, kao što je rekao, Holandija, Nemačka, Engleska, Španija, zašto to znate na pamet? U Sloveniji ne znaju toliko teksta koliko znaju oni tamo. Za beogradski koncert najavili ste veliku proslavu jubileja. Možemo li da očekujemo neko posebno iznenađenje 23. avgusta? Naravno. Uvek možete da očekujete iznenađenje. A nećemo ništa da otkrijemo još ali uvek. Ali je i za nas iznenađenje, tako da vidjet ćemo 23. Možda će publika iznenaditi vas. I kad se završi koncert i kad siđete sa bine, šta vam je najvažnije? Da je publika pevala sve pesme, da se dobro zabavljala ili da se sobom ponela neku jaku emociju? Pa oboje, mislim. Sve. To ide jedno za drugo. Da, ide jedno za drugo. Ja mislim da ako mi idemo sa bine sa nekim feelingom da ima neku ljubav između nas, ja mislim da onda su i ljudi izašli sa koncerta s tim feelingom, tako da to je sve što možemo nekako očekivati. Hvala vam mnogo na ovom gostovanju. Bojan Cvjetićanin i Kris Kuštin, članovi benda Joker Out, bili su naši gosti ovog jutra.